Cijele Srbije su ljudi dolazili da pomažu. Pa došli su ovi momci iz neki, iz Vojvodine su došli sa svojim čamcima, oni su došli znatno pre naših službi, mislim, sami, samo inicijativno, mnogo su nam pomogli tu baš u Obrenovcu. Sjajni momci, mislim, koji su po onoj ledenoj vodi izvlačili ljude, donosili hranu, mislim, i tako, znaš. Oni su doneli, sećam se, neke hlebi, neke napolitanke su doneli koji su ljudi sami skupili, donatori, znaš. Bilo je strahovit entuzijazam posle te poplave koji je potpuno neiskorišćen. Znaš, te takve situacije se koriste za mobilizaciju ljudi. Znači, moja ćerka je bila na prikupljanju pomoći na sajmištu. Tu su bile hale pune svega i svačega. Ljudi su svašta donosili i hteli da pomogu. I država je to potpuno izignorisala i rasturila sve. Ja sam tad rekao, tad je trebalo dovesti 10.000 momaka na radnu akciju u Brenovac da se sve to raščisti. Ne zato što nemamo građevinske firme, ne zato što se tako stvara osjećaj pripadnosti jednom narodu. Kad ti radiš nešto za svoju državu, znaš, kad ti imaš, mi smo pričali, je profesor Ratko Ristić, nama je recimo plan da obnovimo Gorane, da obnovimo pošumljavanje. On mi je rekao, za 20 godina u Srbiji treba 1,5 milijardi evra da se Srbija pošumi. Srbija ima jako malo šuma, to ljudi ne znaju. Pogotovo kod nas ovde, jeli severno od Save i Dunava, pa to je raskrčeno sve. Tu nema, tu je teško videti drvo, zaista. Mi imamo najmanji procenat od svih ovih zemalja bivše Jugoslavije. Slovenci, mislim, imaju skoro 60% pod šumom. Mi imamo nešto 30%. Znači, niko ne radi ništa na tom. Znači, šta košta, mislim, da te sadnice, pa ti klinci idu da to, pa pevaju pesmice, pa dignu zastavu, pa mislim, to je u stvari, tako se razvija. Sistematski se ubija patriotizam. Sistematski se ubija patriotizam. Šta bio zakona o obaveznom služenju vojnog roka? Onako pompezno najavljenog, mislim, koji će ući u... Sad se ne pominje. Niko više živi. Pa zato što američka ambasada zvala pa rekla, ne možete vi to da imate, zato što ako imamo jaku vojsku, onda ne mogu da nam diktiraju šta hoće. Znaš, prosto je to sve. Mi, ja ponavljam, mi smo na putu antisrpsko. Znači, mi smo na putu ka toj takozvanoj Evropskoj uniji i ne znam toj... Muka mi je od tih evroatlantskih integracija, znaš, evroatlantske integracije, to je NATO pakt, jasno šta je, oni se zovu Severnoatlantska alijansa, ali tako. Znači, Evropska unija je samo prevara da te uvuče u...